Какав мирис? Шта је? Склони се одавде! Јој, опет си овде! Не сметај ми! Хеј! Не сећам се да сам те звала! Јел тако? Готово! Сами сте тражили! Сад ћу ја вас научити памети! Одлазите у челендж! Тако је! Ого, где смо то? Дакле, за почетак желим сэндвич овакав. Е, то ћу лако направити. Да видимо шта имам овде. Бомбоне? Али како да спремим сэндвич од њих? Ха, сигуран сам да ћу добити нешто боље. Шта? Како да радим са овим? А шта је ко тебе? Вау, добила сам све што ми треба. Ево хлеба. Сад ћу направити тостови. Баца. И још једно. Па шта је то? И опет. Око затворених очију. То је немогуће. Добро, само ћу ставити унутра. Уключујем и чекам. Јој! Kakve oštre iglice ima. Gotovo. Sad ću te obrijati. Kako ti se sviđa ovo, jeli? Oj, oj. E, tako je bolje. Joj, kako boli. Sad sam sav u iglicama. Treba ih brže izvaditi. Platit ćeš mi za ovo kaktuse. Tako je. Ko je sad bolje kav, jeli? Stavit ću ga u toster. A sada mango. Dobro, što znam lifehack, kako brzo izvaditi pulpu. Sad ću iseći luk i ljutu papriku. Kakav užas. Ok, raspakovat ću KitKat i staviti ga u toster. A sad mi treba Kinder Joy. Jau, izgleda da je tu igračka. O, kakav cool robot. Op, op, robot će sad sve srušiti. Dakle, seći ću sir. Super. Odlično, tostovi su spremni. Mogu sastaviti sandvič. Prvo hleb, onda salata, šunka, sir. Još hleba i gotovo. Koliko još da čekam? O, gotovo. Joj, kako vruće! Fuj, kako smrdi! Pa dobro, stavljam pire od manga, luk, ljutu papriku i pokriću to drugom polovinom kaktusa. To je to. Piu, piu, e! Jau, kakav je to miris? Jau, čokolada mi gori! Moram je brže izvaditi. A, kako vruće! Dakle, namazat ću Kinder pastu. Stavit ću hrskave kuglice i žele. I pokrit ću to drugom čokoladom. To je to. Kate, možeš probati naše sendviče. Da vidimo šta je tu. Fuj, a ovo nije loše. Probat ću. Izgleda ukusno. O, da, baš kao što sam htjela. A šta je ovo? Pa, dobro, probat ću. Nije loše. A, čekajte, je li to ljuta paprika? Aaaa, kako peče? Jau, izgleda da sam spalila poslednji sendvič. Pa šta da se radi? Gotovo je sad. Ali svakako bi pobedio ovaj sendvič. Savršen je. Super, tako sam srećna. Šta će biti ovaj put? Gotovo. Želim lizalicu. Ha, to je lako. Da vidimo šta je kod mene. E, brokoli. Ozbiljno. Ali kako da napravim lizalicu od toga? Nemam sreće. A kod mene? Sprite?
O, znam tačno šta treba raditi sa njim. A kod mene? Žvaka? I kako da napravim lizalicu od nje? Promučkat ću sprajt i sipati ga u šerpu. A sad ću dodati šećer. O, da, što više šećera. I plavu boju. O, da, to mi treba. Uključujem vatru na najjaču i čekam da provri. Ona nije normalna. Sigurna sam da će ispasti dobro. Dakle, skinut ću šećernu vunu sa štapića i umočiti je u karamel. Jau, nešto se loše lepi. Pa dobro, onda ću sipati sve u činiju. Ovako. A sad ću sama napraviti kuglicu rukama. Jau, opet nije uspelo. O, imam ideju. Sad će sigurno uspeti. Sipat ću karamel unutra i ubaciti štapić. Da, to, savršeno, ja sam genije. Ideja. Ipak ne. Ali možda, tačno. Uzet ću žvaku i naduvati balon od nje. Juj, premali je. Potrebno je više žvake. Celo pakovanje. E, sad će biti pravi balon. Super! Aha. A gde da ga stavim? Kutlača, treba mi tvoj štapić. Hvala ti. Ej, čekajte. A gde je balon? Fuh, evo ga. To je to. Ma šta ja da radim? O, znam. Treba će mi ovo. Eto ti brokoli. Sad ću te isteći. Tako je. Fuh, čak sam se i umorio. Da, ovaj štapić će biti taman. Ups, napravio sam mali nered. Nema veze, sad ću sve uspremiti. Izvinjavam se. A gde da bacim to? Jau, slučajno sam ispustio. Pa dobro, dešava se. Bitno je da je moja lizalica spremna. Vrijeme je da probaš, Kate. Wow, kako je velika! Uj, brokoli! A ova lizalica izgleda super. Probat ću je. Baš je ukusna. Osjećam ukus sprajta. Ekstra. A sada ova? Fuj, to uopšte nije lepo. Bija. A sad ova velika lizalica. Jedva čekam. Jau, pukla je. Sad sam sva lepljiva. Odvratno. Plava lizalica je pobedila. To je to. Ozbiljno? Pobedila sam. Cool. Hajde da vidimo. Hej, boli me. Pa, jeste li spremni? Jede mi se čips. Hoćete li moći da ga spremite? A, pa to je lako. Šta je kod mene? Luk? Pa zašto baš to? A kod mene je... čokolada. Pa dobro, a šta ti imaš? O, da. Pa to je krompir. Baš ono što treba za čips. Sad ću ga nabosti na viljušku. E, tako je. Savršeno. A zatim ću ga oljuštiti. Jeste vidjeli kako lako radim to? Ovaj luk me već tera da plačem. A sad ga još moram iseći. Juj, kako smrdi. O, Zak, hvala, tako si dobar. Eto, izvoli. Fuj, odvratno. Okej, krećem da kuvam. O, imam ideju. Skuvat ću čokoladu u čajniku da bi se istopila. Jao, kakva je to buka? Pa zašto se ne sečeš? Glupi krompir! Oh, čekajte!
Zaboravila sam da imam specijalni rezač povrća. Stavit ću krompir unutra i odmah ću dobiti savršen čips. Eto, jesam rekla. Da, oblik je savršen. Sipat ću malo bibera. I stavit ću ih u mikrotalasnu. Tako je. Uključujem, odlično. Ja sam već pripremila fritezu. Sad moram sipati brašno u jednu posudu. A u drugu, vodu. Umačem jedan komad u vodu, a zatim u brašno. To sad se može pržiti. Juj! Ulje me napada! U pomoć! O, čokolada se već sigurno istopila. Joj! Opekao sam se. Dobro je što je tu led. Mogu ohladiti prste. Fuh, tako je mnogo bolje. Glupi čajnik. Izvadit ću čokoladu kleštima. Da. Odlično. To mi treba. Sad ću odseći kraj i stisnuti čokoladu u hladnu vodu. Evo ga prvi čips. Odlično mi ide. To uopšte nije teško. Svaka mi čast. Joj, kakav je to miris. Wow. O da, miriše super. Ispao mi je savršen čips. I obavezno ću dodati kečap. I moj luk je spreman. Sipat ću ga na tanjir. To je to. Probaj, Kate. Oho, koliko svega ima. Probat ću prvo ovaj čips sa kečapom. Lepota. O, da. Super je. A šta je ovo? Uj. Pa to je luk. Ne, neću više. A sad ću probati ovo. Izgleda baš zanimljivo. Jao, pa to je čokoladni čips. Ekstra je. To je pobednik. Čestitam. Da, konačno sam pobedio. O da, jeste čuli? Jel vam se svidio naš izazov? Onda ga lajkujte i subscribe-ujte naš kanal. Vidimo se uskoro. Ćao, čao!